Posle utakmice u Beogradu protiv Grafičara i Remija 0-0 Pirotski Radnički ima bod više u borbi za opstanak, a stručni štab našeg kluba jači je za Miodraga Martaća. Martać je svojevremeno bio sjajan fudbaler Trepče, budućnosti i Turske Kasijanpaše. Kao trener je radio u mlađim kategorijama reprezentacije Srbije i Crne Gore, bio selektor ženske fudbalske reprezentacije, radio kao trener u Slogi iz Kraljeva, borcu iz Čačka Zeti. Martać će pomagati Bratislavu Saviću u stručnom štabu Radničkog sve do povratka Nikole Puoče. Martać Radničkom govori biranim rečima. Ponudu je prihvatio bez razmišljenja. Grad Pirot i fudbalski klub Radnički, institucija u našem fudbalu što se tiče naročito druge lige, a sećam se tada, vi ste imali ovde sjajnog stručnjaka Tomu Kaloperovića, a mene trenirao Vladica Popović, jedan od najboljih stručnjaka u tadašnjoj Jugoslaviji. Vežu me lepe uspomene. Imam mnogo sportskih prijatelja u Pirotu i bez razmišljanja, jer danas uopšte nije više bitan ni novac, ni na kraju ni karijera. Mi treba da pomažemo jedni drugima, da opraštamo i da gledamo da zajednički napravimo neki boljitak, naročito ovde sad u fudbalu. Znamo da je šef stručnog štaba oboleo od COVID-a, želimo mu ovom prilikom brzo oporavak i nadamo se da će on vrlo brzo da se vrati. Savić i Martać danas su imali sastanak sa upravom Radničkog i održali prvi trening sa ekipom. Martać veruje da Beli imaju kvalitet za opstanak. Ja bih se zahvalio kompletnoj upravi i gradskom rukovodstvu koji su, eto, u saradnji zajedno odlučili da ja dođem. Znači, imali su poverenje u mene, mada je to vruć krompir, vrlo neizvesno sve, jer za kratko vreme teško da može nešto drastično da se promeni. Međutim, za ova dva dana ja sam imao nekoliko razgovora i sa mojim saradnikom i sa trenerom golmana i kompletnom upravom i vidim jedno veliko raspoloženje i želju da svi zajednički doprinesemo da napravimo dobar rezultat. Naredni protivnik Radničkog je ekipa IMT-a sa Novog Beograda. Gosti su u sjajnoj seriji pobeda, ali Bratislav Savić veruje da Beli mogu do pobede. To je za nas još veća motivacija i još veći podstrek da mi pokušamo protiv tako dobre ekipe da pružimo isto tako dobar otpor. Počeli smo sa analizom protivnika, pokušat ćemo ove nedelje, ova 4 dana u ciklusu da se spremimo i da im se suprotstavimo i naravno nama je cilj da pokupimo što više bodova. Mi imamo od 3 utakmice 5 bodova, pokušat ćemo na domaćem terenu da im prekinemo taj niz pobjeda i da se polako priključujemo mirnoj luci u gornjem delu tabele. Utakmica Radnički IMT igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 15 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.